znaš, ali uzak, ali duži. Nijednom ga nisam obukla ovdje. I one čizme do ovdje. Pa to za devoječku. Misliš? A ne možemo, imamo kako smo obučene za devoječku. A za neku sljedeću žurku može. Za rođendanije. Ako bude bila noć. Ne, nijedan rođendan je noću. Ani pada u četvrtak uveče su klipovi. Ja samo ne znam kad misle ovi ljudi da mi zavijamo tu sarmu. Ja, Mirko, u sredi. Ja, ljudi, molim vas, odbacite, molim vas. Bodi, čizme, sako. Ali ja ne znam kako ljudi misle da mi zavijemo sarmu. Pa, realno. Ko znamo koji će zavije sarmu, možda tri osobe i to je to. Pozorite, nas je učila mene, Ivu i Janu. Jao, samo da dobijem svoj omiljeni parfem i da... Jao, samo da možemo da se kupamo. Jao! Vidi njega, mene boli uvijek za kupanje. Nije više, Mirko, to je ni na bazenu, znaš? Da? Nije više, vidjet ćeš kad bude počelo lijepo vrijeme, svako na svoju stranu raštrkan i ono kao... Blej, ode, pokvasi se, vrati se, da se sluča. Čeka, nisam ja ovdje zbog drugih, ja sam ovdje zbog sebe, ne znam kako ti objasni, meni treba bazen. A on je pun energije, brate, vratio se, ono, bio napor. Kao da nisi kriv. Mirko, jel ti znaš šta, o čemu ja samo maštam sad i šta me tešim, pošto sam baš u posljednje vrijeme, mislim u posljednjih par dana, pukla ono, samo maštam o tome da odem u izolaciju u petak, da u subotu prespavam dan, da u nedelju prespavam, da u subotu nedelju da se odmorim za svadbu. Znaš ti koliko je meni to potrebno, nisi ni svestan. Ja znam da moji prijatelji poput Mime i to nećete da me pošaljete, ali to je meni pomoć, verujem. Evo. Ja bih volila da ustane, na primjer, Stefan Garica kaže to i to mislim u njoj, ali ja znam da je loše i želim da se odmori i ja to nek idem u izolaciju. Pa kaže... Produži dalje, produži dalje. Pade nam ima u trac. E, a kako je njen tip muškarca ovaj? Vlada se zove, Vlada? Vlada, da. Volim ja muškarca, zrelog muškarca, ne volim ja. Prošla sam ja to. Moj prvi momak liči na njega. Sada mu kažem da pozdravim moju drugaricu. Sjetne. Sada ću ja dođem, idem do izolacije samo da uzmem nešto. A, što je hladno.